Čau, ljudi. Danas igram Paper Racing, samo da ukucam moje ime. Znači, to je to. I sada trebamo da... Joj, ono počelo! Koliko? 9 sekundi. Ništa. Idemo dalje. Sad ću više, sad ću manje sekunde. Ne vidim koliko je ovde. Čekaj, koliko je? Koliko je? Koliko je? Sekundi? 7. U plus 150. Ajde, retry. Ajde, sad još brže. Dobro. Koliko je? 7 opet, what? Okej. Okay. Ajde, šedno i to bi bilo sve od ovog videa. 2, 3, 4, evo nekako se vidi. 5, 6, 7. Fuck. Dobro. Ljudi, to je to za ovaj video. Jeste baš kratak, ali nema veze. Da, i ovaj prvi video sa mojim introm. Mislim, sa ovim kao mojim... Kao ovim početnim introm, pa sad ću imati intro takvom pakom, ali dobro. Stići ćemo i do toga. I do tada se mi vidimo i ćao!